Eto 100 maraka. Samo 100 maraka? Šta, šta hoćeš, znaš ti šta sve možeš kupiti za 100 maraka? Šta se može kupiti? Ništa. Jel ti znaš koliko košta ono jedno skupo piće samo u kafani, viski? Šta ja znam koliko košta taj visoki u kafani? Ja ne trošim pare po kafanama. Ma ne trošiš ti. Ali ovaj samo naručuje najskuplja pića, onda svakakva jela, predjela, kolače, ma sve. Ojme, meni, pa nek on naručuje šta hoće, a ti Čedo naručite se po jedno piće najjeftinije jelo. Jest, da je to tako. On naručuje za sve nas, kaže daj turu, pa daj još ponesi, pa daj opet istu turu. Ovo što ti pomozi, jesi to neki poguzija. Zdravo, ko komšije. Joj, zdravo, komšije. Komšije, se spremano ćemo li ići? Joj, boli me glava, šta ću mora. Čuti ko komšo, nisam ni ja bobolji. Jel, komšija, kaže mi Neđo da tog profesora trebate voditi za svaki predmet, Neđe. Jeste, komšnice, za svaki predmet ga mora posebno častiti. A sapela ga sveta, Neđe. Pa koliko ima ti je predmeta? Ima, zavisi, 12 ili 14, zavisi od toga koliko je stručni. Ojme, meni. Aj vi njega nagovorite da on dođe ovamo da ja njemu spremam. To bi bilo dobro. Pa komšnice, ja ću probat da ga nagovorim. Ali on ako pristane, doće samo jednom. Pošto je kod njega svaki predmet do drugo mjesto. Ajmo, komšo. Ajmo, šta danas polažem? Ajma, ne, nemam. A gdje je ta kafana Ćirilca? Mo ni to, komšo, ne znam. On će nas povoditi. O, da, lako je njemu da vodi kad Neđo plaća. Komšnice, skupa je škola da danas. Ajmo, komšo.